molim. Bilo je vremena, ko je rekao, šta je rekao, rekao je. U narednim uključenjima bit će prilike. Ne čujem te, Darko, džabe pričaš. Da. Jel ti dobro, matora? Pa malo mi je nešto sada pozlilo, ali trudim se. Nešto mi je malo loše, zamantalo mi se malo, ali dobro sam. Drž se, matora. Da. Sad ću ja tebe da razbudim lepo kad te aktiviram. Matora, šta se dešava sa tobom i sa MC Alex? Slušao sam te kako pričaš i sa njom i sa drugim zadrugarima i istakla si da te sve više i više razočarava i da se sada već stvarno pitaš da li ona zaista toliki folirant da jednu priču priča tebi, da drugu priču priča zadrugarima. Ona se, na primjer, žali drugim zadrugarima na tebe, a onda posle kaže da se sažalila pa ti je to dozvolila da ne zna nija šta raditi i tako dalje. Šta se tu dešava i zbog čega? Pa, ja sam njoj rekla ovde da... Zdravo, Darko. Rekla sam joj sve to što stoje, jedina stvar da sam stvarno pretrala da se osjećala loše i što zaista ne mislim ni jednog trenutka, nego sam eto namerno rekla da je tom trenutku, kao što znam, onako da je povredim. Zaista ne mislim da je loš čovek i evo, izvinjavam joj se još jednom ovom prilikom što se tiče toga. Ali da, u tim situacijama kad sam očekivala da će da stane, da će prosto samo da kaže, eto, taka i taka situacija, znači, nismo, ništa se spektakularno nije desilo da može toliko da se razglaba ili da se naš prijateljski odnos prekine, osim toga što sam ja bila otvorena i iskrena, što mi je ovde, očigledno mi je, tako mi je prošle godine mi se odbilo glavu sa Rijaldom, tako i od, znači, prosto ne trebam, trebam da pričam ono što ja želim da narod čuje i vi da čujete. To trebam da radim. Matora, znaš da to ne možeš. Pa nije, verujem da bi mi bilo mnogo lakše. A bilo bi mi lakše. Ne bi ti bilo lakše, ne bi ti. Veruj mi da bi mi bilo lakše, jer bi onda tu promula 2-3 puta, onda bi se verovatno navikla po 108 realita. Očigledno mi ne ide to za ruku. Jesa, mi tebe ne poznemo i ne znamo ko si ti, kakva si. Pa to je i problem. I slušaj sada, i dešava se to da stvarno kad je bio onaj izbor, stvarno mislim da je u toj situaciji bila dvolična, nema šta da lažem. To mislim, jer jedno smo pričali, drugo je rekla. Da, da... da sam se u jednom trenutku zapitala dok se sve to dešavalo ili je ozbiljan folirant ili pokušava to na neki način naći onako malo nekako da uvije pa ovo pa ono pa nešto tu na njen način pa joj ne uspeva i to. I zaista to sam pričala i sa Banetom i tu sa nekim ljudima, ne znam ni ja s kim tu po kući. Ja sam to njoj sve rekla. Desilo se eto da smo porazgovarale i na tu temu, da mi je stvarno, e sad, ok, pritisak ovako, onako, ne snalazim se sve. Može jednom da ti se desi, drugi put. A tri puta, znaš, onako, osetila sam se kao da nemam njenu podršku. U smislu, da, stojimo tu, sad ćemo da kažemo takva i takva situacija, to je to. Sve sam imala utisak da se pere, da odustaje, znaš ono, i onda Mića dođe, kaže ili neko usnik, što ljudi apsolutno, i to sam pokušala da je objasnim, imaju prava da kaže šta hoće. Jer mi same našim druženjem i postupcima dajemo za pravo da svako može da joj kaže šta hoće. I šta ti radiš s matorom, i ti si ovo, i da vrši pritisak da prizna, i šta će tebi ovo. Može, ti samo trebaš da kažeš da... Zaista je tako da ništa. Čak nisam krenula ni da je poljubim nikad. I da zauzme svoj stav i da ga braniš, kakav god on bio. Tako je. Nisam čak ni krenula da je poljubim nikad. Znači ništa. Znači jednom sam ovako je skinula kapicu sa usta. Evo ovako i to je to. I jednostavno osetila sam se onako... Pa ne znam, pila je vodu pa sam je ovako radila, skinula. Ništa, ništa nije bilo. Kapicu sa usne. A dobro, ali ništa nije bilo. Slušaj sad, Darko. I stvarno sam se onako osetila i onda ja umem da budem jako bezobrazna i neugodna. Onda sam htjela da joj vratim i da vidi tih dana kako mogu da budem ja i zlo pamtilo i da teram inat i sve. Međutim, šta se dešava? Dešava se da tera i ona mene inat. I sad umesto da bude kontra, da mene to odaljava, mene to još više... Brili, nekako mi sve to lepše i lepše i lepše i lepše. Ja sam isti slučaj. I evo te majke, onda sam otišla tu, popričala sam, onda sam rekla ili sam ja psihopata ili ne znam šta se deša. Poenta cele priče da smo došli do toga, ona je meni rekla, jednostavno krivo mi je, volila bi da se družim sa tobom, prosto ne želim da te izgubim kao prijatelja, ali ne mogu da prihvatam neke stvari, da nastaviš da mi se udvaraš, da bude ovako, onako, u smislu da krenem, da je poljubim, da insistiram. Ali misliš da je iskrena kada kaže da to ne bi ona mogla da prihvati, da je to ne prija? Ili malo to kaže zato što bi to, uslovno rečeno, tako trebalo da se kaže i da se to čuje? Ne, nije ona osoba koja
to tako može da iznese, koja bi podnela pritisak, a i ne želim da mojim tim udvaranjem ili da bude malo... Kad bi bila malo navalentnija, sigurno bi odbila od sebe. To sigurno, a ne želim to. Eto, ja sam ovdje i rekla, bila sam apsolutno iskrena, želim da ostanem u dobrim odnosima s njom. Nedostajala mi je koliko god da sam ja bila ljuta tih dana na nju, falila mi je. Vezala sam se za nju. Na stranu to sviđenje nisam mala. Čekaj, Miki. Ja nisam reći, rekao majke. Ali meni. Ok, nisam čuo. Ovaj, prosto ne želim da je izgubim. Trudit ću se, ne mogu, rekla sam, ne mogu da ti obećam, trudit ću se da ispoštujem, da ne budem navalentna, bezobrazna, da je ne dovedem u situaciju da mora da me ono, distancira opet ili bilo šta. Čak sam je večeras i pitala, jer ti nešto smetalo, evo, šetali smo, zagrlimo se, poljubimo se u obraz, apsolutno prijateljski, stvarno, znači, uopšte nisam navalentna što se tiče tog kvarta, iako mi, na primer, meni se ona zaista sviđa, zaista bi volila ovakvu devojku da imam pored sebe, u svakom smislu. Znači, pogotovo neke stvari koje ovde za drugari ne vide, a ja vidim ili provodim vreme sa njom. Tako da, eto, jednostavno odlučili smo sad, ja se nadam da ću moći to, jer ne želim da je prosto distanciram, eto, zato što sam takva i imam. A između ostalog, glupo je da ono kliše nada poslije umiruje to, ali nisam neko ko ovaj, baš onako odustaje od bilo kakvog odnosa. Pa dobro, jeste, ali s druge strane, da ti ne uspe ovaj odnos, pa reklo bi se da ti imaš rezervu. Pa pričat ćemo i o tome. Ajde, ali pre toga da čujemo i Aleks. Dobroveče. Dobro jutro, Darko. Ili pa jutro. Evo, ovaj, šta da kažem, ja sam neki dan se izjasnila po tom pitanju. Meni je baš drago što smo se Jovana i ja pomirile. Jel ti je falila? Jeste, iskreno jeste i mogli su ljudi da primijete kako sam se ja i osjećala i pritom je bila i ta uvreda, pa me dodatno na to sve negdje i povrijedila i razočarala u tom smislu, ali i pogodilo me iskreno to sve. Ali evo, mi smo pričale, izgledale odnos, postavile neke stvari kako bi trebalo zapravo. I iskreno mi je drago. Mislim da Jovana, koliko god imala ona neko dopadanje ka meni, mislim da je ona osjetila prijateljstvo s moje strane, kako bi joj mogu biti negdje prijatelj i negdje mi čak i kad se pogledamo, znamo što je jedna... Pa ako se razumete misli... pogledom, to mnogo znaš. Evo, pa ja znaš. Se razumijem i sa Sandrom Ješić ja sam rekla, a što je za mene energija? I ono što zaista osjećam sa Aleks, to sam rekla, znači to stvarno. Znači, kad ja pričam sa njom, a nijednu reč ne izgovaram. U svakoj situaciji. Pritom, Aleks nije neko s kim sam ja provodila vreme, na primjer, s Rešićkom sa više, pa kao prijateljica može da osjeti neke stvari i to. A Aleks i ja jeste da se poznajemo od zadruge jedan, ali nismo provodili vreme. I zaista je tako. I te sve neke stvari i sve to, zato sam joj rekla, možda, i Rešićka je to lepo objasnila, možda sve to i samo taj moje to odbijanje i to što sam bila toliko gruba prema njoj i taj pritisak i sve to što sam ustala i što sam bila iskrena je dovelo do toga da jednostavno ništa nije ni počelo, ništa se nije desilo, možda se nikad neće ni desiti, možda će se desiti da smo mi to, eto tako, olako, znaš, prešle preko toga. Prosto, meni je i najbitnije da i u prijateljskom odnosu i u takvom, ja, eto, neću da lažem, pričala sam i sa Milanom, mene jako podsjeća ovo na, imam iskustva sa ovakvim situacijama. I zaista, samo forsiranjem i pravljenjem neke priče i nečega što ne postoji, mogu samo da je odbijem od sebe. Znači, dovoljno je to što se ja, Aleks, kao osoba sviđam i što mi je prijatelj i što me osjeća. Meni je to za sad dovoljno. E sad, na meni je kako ću dalje da se osjećam i da li ću moći tu energiju, tu požudu. Da sputaš. Tako je. Tako da ja ne želim, pritom znam da i njena mama Ruža mene jako voli i znam da je sigurno i ženi isto bilo krivo kad sam je uredila. Za razliku od gospođe Branke, jel da? Šta kažeš? Za razliku od gospođe Branke. Pa dobro, nećemo da pomenjamo te osobe, to je prošlost. Znam sigurno da me Ruža voli i krivo mi je isto bilo zbog njene porodice. Zaista sam bila gruba, a znaju ovaj. Tako da, eto, volila bi da nastavi ona dalje da priča, ali to je zaista istina da se baš jako kapiramo. Istina, pa evo, ja sam i rekla da se mi, eto, i pogledom skapiramo i jedna na drugoj vidimo kako se osjećaju. Evo, ja sam večeras vidjela da je njoj loše, recimo nije mi ja rekla.
Tako da, meni iskreno jako znači naše prijateljstvo i iskreno i Vani ne bih voljela bilo šta da ugrozi naše druženje i ni ovde, a ni Vani. Zoro, moga pitaš šta će biti Vani? Okej, već ste se sad... Ne, ne, rekla je. Čekaj samo, dogovorile da će to biti na toj relaciji, prijateljsko i tako dalje, ali ko zna šta će nas sačekati za godinu dana ili možda malo više. Ne, rekla je da smo rekao. Stani, meni se javlja već neki... Javljaju mi se neki Maldivi, pa možda neki Pariz, ali bez ovih momenta. Slušaj ovo, evo, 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 sad potpuno do toga reći, ajde iskreno. Ustajala, izlagala, skakala, ispadala dvolična i negdje, možda se ja ne znam na najbolji način izraziti ovdje kad ustanem, ali ja i ona i tekako fino pričamo. Ne samo sa njom, nego i sa ostalim zadrugarima. Mi smo se dogovorili ovako, pošto je bilo... Čekaj, samo da kaži šta smo se dogovorili, evo. Pošto je ovako... Ne, ne, pa samo da kaži, da završi, pošto je onako dekoncentrisana. Znam da kad ustane totalno... Dobro, okej, nema veze. Ovako, mi smo se dogovorili da, evo, po našem izlazku, ja ću dati, pošto je ona toliko ubijeđena, da je to sve... Tako može da bude? Da, ima 6 mjeseci da me proba smuvat i da se da... Opa! Posle izlaska... Kakvi 6 mjeseci, Aleks, si ti luda? 6 minuta, eventualno sati, ti si... Ćao, zdra, 6 mjeseci. Evo, pošto... Pazi, 6 mjeseci matora te smuva, pa si ti luda, zra. Pa evo ja dajem... Inače, Darko, gledaj, luda ću dotekli. Ne znam koliko ću da ostanem ovde, ali po mom izlasku... A što bi čekala, ukoliko već ostaneš mogućnost, Aleks? Kako? Ukoliko već ostaneš mogućnost da, eto, ako se toliko potrudi... Čekaj, ljudi, da li možemo samo da zamolimo za tišinu da Darko postavi pitanje do kraja? Izgleda da ne možemo, Dušice, uzimaj budžet. Uzmi budžet. No, ja samo ćuti. Dakle, ukoliko je već ostavila... Teto hreći Dušica. Ukoliko je već ostavila... Ti, Aleks, ukoliko si ostavila prostora da se to nekad možda eto i desi, ako matora, ne znam, ja učini neko čudo, zbog čega to kao napolju? Pa ajde... E ovako, prvo što ja ne znam koliko ću ja ostati... Ne, ja ne znam koliko ću ostati ovde, a obe smo bikovi. Da. I obe smo to tako, kad zajunimo nešto, eto, ja sam rekla, okej, evo, kad izađemo 6 mjeseci, imaš fore, pa da vidimo, pa da vidimo gdje tu i šta leži. Mogu ja samo na ovaj fini dogovor nešto da konstatujem. Kakav je ovo dogovor? O čemu se ovdje radi? Kaže, daće joj napolju, sačekajte, molim vas, napolju šansu 6 mjeseci ima da se udvara. Pa šta je to? Znači ti njoj ovdje u zatvorenom prostoru daješ konstataciju da ćeš ti njoj napolju dati priliku da te smuva ima 6 mjeseci. A ovdje držiš na distanci. Ne. E, meni se ovo ne sviđa, a ova ovdje mala što se ponaša kao dijete da je iz vrtića upravo izašla i da joj odgovara, pa kad joj neko kaže da će joj napolju dati priliku, ona je spremna na sve. Ne, ne, sad ću ti ja reći. To je Jovana rekla, predložila. Evo ja možem. A ti si pristala. Ja neko možem. Ako si ti ono što si rekla, da nisi ovog opredeljenja, nemaš ti šta ni da joj daješ napolju šansu. Ja ti sad ostavim da kažem bez... Ali joj, ni ovdje nisam dala šansu, ali... Ne, nego joj kažeš, draga moja matora, ti si moja drugarica, odgovaram i druženje s tobom, ali ja ti ni napolju ne znam. Ne, ona je rekla da čak ni za 6 mjeseci nema šanse to da se desi. Ja sam rekla da može. Da se ti mešaš u odnos između Marka i Sandra Rešić. Da ti njoj objašnjavaš neke stvari. A da ti ne vidiš... Kunem ti se. Da li se gdje sam se umešala? Pa ponašao se kao djete. A čekaj da te pitala, gdje sam se umešala? Nisi upravo. Ne da si se umešala u... Ne, nego kao... Ja apsolutno podržavam Sandru. Ne, nego on misli na to što ti daješ savjete, ono, savjetuješ Sandru kako treba da postupa, kako da razumiješ. A onda kad ti si u pitanju... Jedino gde mogu da kažem Sandri, isto što kažem sada sebi, da sluša svoje osjećaje. U ovom trenutku ne želim da izgubim ni u jednoj situaciji. I onda ti odgovara i to da kažeš. Odgovara mi sve! Sve mi odgovara! Isto tako razumijem Sandra što je odgovara Marka! Zato ja uvijek kažem realno. Iako, please, sa Sandrijom, ovo je odgovara. To je činjenica.
kažu nakon za nakon. I ja je podržavam što god odluči. Šest meseci, ali evo. Ali evo kao dogovore. Evo je. Darko, dogovor ne sviđa. Maturo je odgovara zato što je zaljubljena. Njoj odgovara da, MC Alex odgovara da daje lažu nadu. Ova se ovdje peca. I to je to. Ne znam da li je za rad opstanka, djevojka je lijepa. Druge kvalitete još uvijek nismo vidjeli, osim što je lijepa, harizmatična i to. Ima tu, kažu, još kao njih za ispadanje, šta znam. Ali ovo da se radi sa matorom, u nju se najlakše i zaljubiti, najlakše je navući da se ona zaljubi u tebe i da aleluja tu po dvorištu. Nije to cilj, pravi haos. Ne sviđa mi se vaš dogovor i to je to. Evo, znači, vidi, samo s trebala da kažeš neću taj dogovor, ne, i kraj. Ima klip, ja sam rekla neću ni za šest mjeseci, ali evo ti duka. Ali mislim dobro, da će se kao zapravo... Darko, gledaj, evo, ja neću više ništa da pričam i neću da budem iskrena. Sada jedino što ću ti reći da ću biti iskrena jeste da zaista ne želim da izgubim, a to kako ću ja da se ponašam i kako ću ja biti, ponašat ću se isto, pošto ti kažem da imam iskustva s ovim situacijama. A ja šta je zovelo? Čekaj, ja ti ona je dozvolila da te češka, da je češka. Ne češkamo. Ne, grlimo se i ljubimo. Mićo, kad su se češkali? Kad smo se češkali, Mićo? Nije. Zagrlimo se i poljubimo. Kako ste se zagrlili? Da. Samo Da, da joj da do znanja da bilo na koji način želi da bude njena djevojka, da će biti prijatelj. Međutim, poslije toga nije prošlo vrlo malo vremena, neke stvari su se primijetile, koje nisu baš takve kako kaže matora. Nadam se da Darko i ti to isto vidio. Vidim. E sada, ja sam pitao Aleks, prijateljski i drugarski, šta ti to znači? Ona nema odgovor. Aleks je djevojka, moje mišljeno mišljenje, koja se našla možda prvi put u ovakvom stanju, i možda nema hrabrost da neke stvari kaže. Donese neke odluke koje treba da uradi. Ona da zaista ne želi tu priču, ovo maltretiranje svojde sliju nas, novinara, pitanje, gledala sam rekla, slušaj mentora, prijedrođena, sjedne tamo, kaže čao prijatno. Ona za to nema snagu. Da li nema snagu zato što želi da bude s matura, nema muda to da kaže, ili se boji nečega, treba ona to da kaže. Borba razuma i srca. Pa nije lepo da se, evo sada, samo da ti kažem. I da imam, evo sad ovako, ajde da gledam. Prvo, ovo nije svakidašnje devojka koja je straight, udvara joj se devojka koja je se autovala javno, imala veze u realityu sve. Prvo to, zar nije dovoljno što ja i ona osjećamo energiju i što imamo želju da se druži. A ne trebaš ti to... Pa sad bilo kako god... Pa to je ona rekla. Pa samo da pusti na noge. Matora... Ali ona je to rekla, Mišo. Matora, pusti na kona toga. Pa rekla je to. Ja ne čujem to čemu te ne od nje. Evo se rekla. Pa pusti na... Da sam je ovdje iza stola. Matora pokušava da kaže šta ona će. Pusti na kona. E, pojenta što ti... E, rekla je to. Evo, moment. Samo moment. Da li želiš da te matora češka po rukama, tišina. Pitam te. Da li želiš pitam te? Pa rekla ti je sam. Prijateljski. Nema prijateljski. Ima. Evo ja gadam se da ima. E, priča mom kuću. Ima ja gadam se. Neka priča mom kuću o priča. Evo ja gadam se da ima. Ajde, jebite se tamo. Mi se ne trebamo. Ovo je lezbejka. Aleks je lezbejka. Tačka je kraj. Tačka je kraj. Ajde se to poligali. Ne odgovara ova priča. Ti bi se pomirila iz te priče. Ne bi dozvolila matoroj pristup kraj. Ja mislim da će se ovdje desiti ljubav. Iskreno sad kad vidim ovo sve, smatram da će... Možeš ti mene da, evo, ja očekujem od tebe i Sandra da mi kažete, evo tu, da bude ono što smo pričali malo pre, da budemo, da mi kažeš i savjet i ono ko što pričam i sa tobom i sa njom, ali da me razumete, da prosto... Ja razumijem da si ti odlepila. Možda me razumeš? No, naravno. Ali možda me razumeš da ne želim zbog toga da je odbijem od sebe, da ugrozim sada, da ja tu insistiram na tome i sve, jer apsolutno razume. Ona ne može to, razumeš sad? Da i ovo i ono, a ne želi da me izgubi, a ne želi ni sada da ja budem na valenta prema njoj. Matora, neće da... Matora, nisi ti problem. Ti nisi problem. Nije ni ona problem, nemoj ko će se družit sa mnom. Ona je problem, jer ona ne smije da kaže... Mića, čim je nju zaboljela uvreda i plakala tri sata tamo, naravno
da me voli i da me poštuje kao prijatelj. Evo, Darko, kako prijatelj? Ja kažem, Aleks, ti ćeš biti sa Matorom do kraja ovog realitija, dajem što ćeš. Nemoj biti odnosi. Ja neću, kaže, vidjet ćeš, a osmijeh odavde do ovde ovako. Ono samo nema se. Evo, vidjet ćemo, ljudi, šta će biti dalje. Aleks se sprema za Železnik. Neću je. Sprema se Alek za Železnik. Sprema se. Jel se gazdarica na štetu. Tako da, sretu ti, Matora. Evo, vidjet ćemo šta će biti dalje. Hvala, Alek. Matora, ostani tu. Evo, kratko, samo još. Matora, ostani tu, Alek, možeš da sedneš. Neka dođe Nevena. Hvala. Opa, Matora.